Dame i gospodo, kolege odbornici, poštovani građani Kragujevca, ovo je jako bitna tačka dnevnog reda. Ovo je ozbiljna tačka dnevnog reda i preozbiljna tačka dnevnog reda. Nažalost, selo je u Srbiji ugroženo, a i u našem regionu jako ugroženo. Da selu treba pomoći, treba. Prosečna starost sela je 70 godina. Znači, ono je i staro. Ali se postavlja jedno osnovno pitanje. Da li u Šumadiji selo treba da podiže kineska firma ili treba da podiže vlada Republike Srbije i Srbija? Da li ćemo mi po receptu do sadašnjem silne pare iz budžeta uložiti u kinesku firmu da bi ona obavljala ovde poslove, kako reče, iako to ovde ne piše, gradonačelnik otkupa, ili postoji srpski domaćin sposoban, jedan jedini čovek u ovom regionu koji bi to mogao da radi i da li ga lokalna samouprava može naći i pronaći? Da li je Saša Kasapin? Možemo i sa njim da pričamo. I sa njim makar možete da čujete koliko otkupljuje, koliko stoke ima na ovim prostorima, da li ima dovoljno, da li su ljudi u mogućnosti da proizvedu stoku i šta će to značiti za budućeg investitora kineskog. To je jedna stvar. Da ovako nešto, ne na ovakav način, treba da postoji, treba. Da je ovako nešto nekad postojalo, postojalo je. Da u svom programu ja ovo imam, imam i obelodaniću ga kada to bude bilo vreme pred izbore. Ali da ovako nešto napravi lokalna samouprava, ovo je katastrofalan poraz za lokalnu samoupravu, da vi umesite sve gubitaše na jedno mesto, da udvojite te neke firme i da napravite firmu od koje očekujete rezultate. Od toga nema ništa. Ovo je jedna čista predizborna prevara. I ja moram da vam kažem, mnogo je časnije uraditi i nasuti neki put u selu i dobiti glas, nego krenuti sad put sela da potpisujete prazne ugovore sa seljacima. To je strašna prevara. Jedna prevara, razumete, koja neće vam čak ni doneti neke glasove na selu. Gospodine gradonačelniče, ja vam ovo pričam najiskrenije. Vi svakog dana pokušavate da idete u narod. To je sad stvar morala. Nikoga od građana niste želeli da primite u vašu kancelariju, nikoga od unesrećenih ljudi niste primili koji su vam tražili ili makar pokušali da traže pomoć od vas. Za vas, za razliku od vas, Veroljub Stevanović je primao stalno. Šta je uradio? Koliko je kome pomogao, ja to ne znam, ali je građane primao. Vi ne primate građane, a idete među građane da im tražite glas. Teško, izgubili ste sve glasove, verujte mi, zbog vašeg načina ponašanja. Vratite sada, se na temu. Vraćam se ja na temu, ovo je tema. Sad želite da obiđete sa nekim ugovorima koji ćete vi navodno ovde kao neka nova firma u ime kineske firme potpisivati sa seljacima, da dođete i da dobijete glasove na selu. Teška je to prevara, velika beda da u Šumadiji stočarstvo, ratarstvo, povrćarstvo, ovo podižu kineske firme. Bruka i sramota za vladu, koja je nemoćna da bilo šta uradi za svoje seljake, bruka i sramota za lokalnu samoupravu i zato Kragujevac mora da odgovori na sledećim izborima i Srpskoj naprednoj stranci i vama. Kragujevcu treba bolje, treba sigurno bolje i može sigurno bolje i mora sigurno bolje, ali sa ovim će Kragujevcu samo biti sigurno lošije, vreme, sigurno gore, završavam, i teško nama sa vama. Ne govori se nigde o svinjama, sa Kinezima se rade na otkupu ovaca i junadi. A druga stvar, ako imate ikakvu zamerku na to što Kinezi hoće da prerađuju meso u Šumadiji, kako onda Italijani mogu da prave automobile u Kragujevcu?